studenti, kad god idu studenti ili mladi uopšte u mobilnostima u EU, odlaze u jednu lokalnu zajednicu, bilo to univerzitet, bilo to neka nevladina organizacija, ili prosto sam grad u koji idu, to su obično manji univerzitetski gradovi, manje sredine, oni vide funkcionisanje te demokratije na tom lokalu, vide kako se ono prožima kroz društvo, vide kako ljudi zaista razumevaju principe demokratije u svakodnevnom funkcionisanju. Nekako se vidi da svako zna koje su mu odgovornosti. Znači, tačno znaju, obavešteni su i znaju svoje prava i svoje obaveze i to i poštuju, što je bilo najbitnije. To se zaista i oseti. Znači, neće se desiti da vi odete kod nekog po pomoć i da on kaže ne znam, ali ne znam niko to može da vam pomogne. U to vreme kada sam ja bio, bili su veliki izbori u Baden-Württembergu. I nisam ja tu nešto mnogo osetio da se dešava. Znači, ljudi znaju gde da istražuju, znaju šta da čitaju, znaju kako da se ponašaju pred izbore. Stranke se sve međusobno poštuju što se tiče te neke osnovne političke propagande, da kažem. Znači, predizbornih kampanja i sve ta. Nema odstupanja. Znači, jednak poster, jednaku veličinu postera ima i predstavnik najveće i najmanje stranke. To iskustvo na ličan način produbljuje jako naše interesovanje za stvari i našu poziciju da o njima aktivno promišljamo, a to se zapravo budi kroz te razne kontakte koje ostvarujemo kroz samo iskustvo mobilnosti, a što nam program direktno nudi. Naši studenti i naši uopšte mladi koji idu na mobilnosti nekako osete taj svet bez granica. Mislim da je to neka ključna stvar. I svet, odnosno Evropu bez granica, u kojoj zaista mislim da bi svako želeo da se nađe. Bez granica u smislu samih državnih granica, i bez granica u smislu obrazovanja, bez granica u smislu rada, tržišta rada. I mislim da neko ko prođe kroz svet, ko upozna ljudi koji su odrasli u takvim sredinama, ko se vrati ovdje i ko sutra bude radio na nekim pozicijama koje mogu da utiču na menjanje naše sredine, mislim da će se sigurno voditi time i da sigurno ne može da zaboravi to što je video i osjetio ili videla i osjetila. I generalno mislim da ne može niko da ostane ravnodušan nakon što oseti zaista kako je živeti u sistemu koji ima apsolutno sve te evropske vrijednosti.